Draga moja Milena, nije lako živjeti na selu. A biti žena na selu, raditi i živjeti, vjerujem da nije lako. Ali da li je lako, nije lako ili možda zaista lijepo, možda najbolje da pričamo sa našom današnjom gošćom, jer ona živi i radi na selu, sa nama je zajedno Marinela Živanović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Lijep pozdrav vama i vašim gledalcima. Hvala. Eto, dobro došli i od mene. Ja bih da mi odmah ovako na početku razgovora, odnosno da se vi predstavite našim gledaocima, kažete nam odakle dolazite i čime se vi to bavite. Pa eto, već smo čuli Marinela Živanović iz Osječanske Čivče Doboj. Radim, bavim se poljoprivredom, uz to pravim zimnicu od povrća, znači voća, sve uvršteno što se tiče zimnice, to radim. Evo, rekao ste vi Osječanske Čivčije. I sad malo da mi čujemo nešto i o vama. Od kada vi živite na selu? I da li se nekad desilo da ste napustili svoje selo pa otišli u neku tvornicu, u grad, pa se opet vratili ili je to kako? Pa od uvijek sam na selu što se tiče sela, ali sam išla, izlet sam pravila 5 godina u Austriju i vraćam se ponovo na svoje selo i to je to. Evo, ja bih samo da kažem našim gledaocima da mogu sada da nas pozovu na broj telefona 051-640-460, jer je naša draga Marinela donijela 3 poklona za naše gledaoce, a vi ćete sada nama reći šta ste to pripremili. U poklonima, znači, imamo u jednom paketu sok od grožđa i lovačku salatu. U drugom paketu imamo isto sok od grožđa i pinđur. I u trećem imamo paketu ajvar i slatko ili kompot od jabuka. I normalno tu malo voća i opet sok od grožđa. I to su sve domaći proizvodi. Da, sve. Lijepo. Eto, čuli ste, znači 051-640-460, da ne pogrešim broj telefona. Nisi pogrešila, bitno je samo, da, mi ćemo u program, je li tako, ko nam se javi, odlično. To je to. Idemo dalje da pričamo sa našom Marinelom o tome. A mogu još samo nešto da upitam? Evo ovako, ja moram priznati, nisam tako baš neka sposobna domaćica da mogu svašta nešto da napravim, ali ponekad nešto i napravim, ali ovako nešto kao vi, ne. I sada kada kažete ajvar, pinđur, jela sam ja jedno i drugo, a razlika je? Razlika je u jedno ide patlidžan, znači u ajvar ide paprika i patlidžan i to se melje, znači peče pa melje pa se ponovo peče, a u pinđur ide paradajz i paprika, s tim da se to sve secka. Šta vam bolje ide, pošto se vi bavite i prodajom, jel tako, svoji proizvode, šta se bolje prodaje, ajvar ili pinđur? Pa, u rangu je. Jedno i drugo. Izvinite, samo evo neko nas zove pa da vidimo ko je to danas sa nama. Halo, dobar dan. Dobar dan. Nešto slabo čujemo. Halo, da li nas čujete? Ko je sa nama danas? Dobar dan. Dobar dan. Odakle nas zovete? Halo, da li nas čujete? Ja čujem. E, odlično. I mi vas sada čujemo. Sada samo da se predstavite, kažete odakle nazovete vaše ime. Iz Banja Luke, Rada. Rado, kako ste danas? Dobro sam, hvala. Kako je u Banja Luci? Vedro? Divan, sunčan dan. E, fino. Evo, vi ste upravo osvojili ovaj jedan poklon paket naše drage Marinele gošće. Nadam se da će vam dobro prijati. Da li vi inače pravite zimnicu i utrošite? Nešto malo jesam, ali ne puno. Ali će dobro doći ovaj poklon svakako. Kako ne, kako ne. E, odlično. Ostavite, molim vas, svoje podatke u režiji i hvala vam na pozivu. Mi nastavljamo sa razgovorom. Marinela, šta vam je od poslova, evo kada se vratimo onako u djetinjstvo, na selu, najteže padalo da radite? Nije baš lako malim djevojčicama, a traži se svašta nešto. Pa dobro. Jeste trebalo naučiti sve ovo, znati napraviti? Ko vas je to naučio? Jeste sami ili to? Znači, moja majka. Kako to obično kod nas biva, sa koljena na koljena. Da, majka me naučila, posle sam sa svekrom još dopunjavala. E, onda sad kako starim sve više i više sama sebe. A da li postoje neke edukacije da ste prošli, da ste to svoje znanje, eto tako da kažem, malo usavršili na taj način kroz edukacije, kurs ili tako nešto slično?
Što se tiče kursa, samo vezano za plasteničku proizvodnju, to da svoj proizvod, znači, preradim posle u tegle. A kurs je internet. Sad sve tražim, nove recepte. I predanost i rad. Da. Evo imamo još jedan poziv, pa idemo da čujemo ko je to danas nas pozvao. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan, kako ste? Dobro i hvala na pitanju, kako ste vi? Odlično, super. Još svako kad nas nazovite, uključite se u program, onda super. Evo, ko je s nama danas i odakle nas zovite? Ja sam Željka Kunić, zovem iz Prnjavora. Kako vam se sviđa današnja emisija? Pa super je, ja inače uvijek gledam kanal 3 vijesti u 15 do 7, u 10 sati i tako. Eto, hvala vam. Eto, hvala vam i što gledate i naravno što ste nazvali, osvojili ste jedan poklon paket. Kako vi stojite sa zimnicom? Da li pripremate nešto? Slabo, pošto sama živim, a djevojka mi je u Banja Luci, studira i tako. Eto, onda će vam ovo super doći. E, dobro. Ostavite svoje podatke u režiji. I evo, sad mi nastavimo dalje sa našom Marinelom da pričamo. Pričali smo sada kako je to zapravo biti na selu i kao malo dijete. Očekuje se svašta nešto da radite. E sada, vi ste pomenuli da ste otišli u Austriju svojevremeno. Zašto ste se vratili? Ili u pitanju ljubav ili u pitanju želja za ovim životom ovdje? Malo što hoću zapravo da vas pitam jeste da li je dobro biti žena na selu u današnje doba? Za mene jeste. Mnogo veće mogućnosti na selu imamo nego sad, na primjer, bar po ovom što ja radim i što volim. Znači, ovo je posao koji ja volim, stvarno da volim i da radim. To ne bi mogla u gradu, naravno. Morala bi sve da kupujem i da pravim i onda ovako sve i proizvedem i napravim. Da. A što se tiče povratka moga, pa da, udala sam se, vratila sam se normalno i to je to. Porodica? Da, da. Kako porodica vaša? Da li je onda pomoć? Da, imam veliku pomoć od supruga, djece, djevera, svekra, moji roditelji, sestara, svih. Mislim da to teško i može sama jedna osoba, zar ne? Pa na ove veće količine ne može. Evo još jedan poziv je. Halo, dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan. Dobar dan. Marija Kajinović iz Ove iz Prnjavora. Kako ste danas? Pa dobro, hvala na pitanju. Kako ste vi? Mi super. Odlično. Jeste li vi pripremili zimnicu za ovu godinu? Pa nešto je, ali ova godina je bila tako nekako loša. Loša je bila, evo da malo upotpunite, ostavite svoje podatke, hvala vam što ste se javili, nastavljamo opet sa razgovorom. Kaže sada upravo naša slušateljka koja se javila, loša je godina bila. Kakva je godina bila kod vas? Vi imate sve. Loša je bila. Loša, ali niste ništa da je mimoišlo vas u proizvodnju. Pa nije ništa, nažalost, mimoišlo, ali na veće količine onda se to skupi i nije bilo kako treba, ali nije bilo ni loše. Hoće li biti pekmeza u šljiva ove godine? Bilo je. To je sad bilo. Da. Bilo je. Nešto se svi ove godine žali na te šljive. Pa kod mene je bilo, ali ne sad te neke velike količine kao prošle godine, ali zato sam ja pripremala prošle godine za ovu. Evo, vi ste nama, pored poklona za naše gledaoce, donijeli ste i svoje proizvode, koliko ja mogu da prepoznam. Ajvar, ovo u sredini je, jel da, neki džem? Da, to do vas me zanima šta je. To je odlično. Ja sam to jela jednom, znate šta? Ovo je odlično. To su paprike punjene sirom. Paprike punjene sirom, to je nešto fantastično. Da. E sad mene interesuje da li je sir vaš. Da. Ja, pa vi sve, nema da vam nešto manje, sve proizvodite. Moj sir, znači, ja pravim sve. Sve domaće. Da, usoljenje. To je sir koji se stavlja u čabar i s njim se pravi. Pa imate li vi stoku pored što imate plastenike, imate zasad? Da, imam krave, svinje, koze, patke, guske. I prodajete svoje proizvode. Kako sada i naši gledalci mogu da dođu do vas da kupe nešto što je zaista domaće i zdravo? Pa ja imam svoju Facebook stranicu Marinelin Špajs. Tu reklamiram te sve moje proizvode, a moguće naravno i na brojeve telefona. Pa da li vam se javljaju ljudi? Jeste zadovoljni? Da, zadovoljna sam. Kako je sve krenulo ove godine, sam baš prezadovoljna što se tiče narudžbe. To je tek i oživilo
ja radim unazad 5-6 godina. Da, da, da. Sa tim svim, ali eto, od prošle godine je počeo kao taj neki malo veći. I šta sad Marinela reći mladim djevojkama koje žive na selu, nezadovoljne su, željne su da dođu u grad, da osjete čari grada. Da li vi imate nekakav savjet, evo, koji bi bio u smislu ostanite na selu, zato što? Pa ne bi baš mnogo da im pametujem, danas misle svi da su pametni. Jeste. Ali po meni na selu je puno bolje da se živi, da se radi i od svog normalno rada. Ne možem da kažem, nezaposlena sam žena. Da. Znači, prezaposlena sam. Dobro. Što se tiče posla. A, sad, a što se tiče primanja, šta ćemo mi? Imamo mi posao, nađemo mi svi posao. Ali koliko ste zadovoljni novcem koji dobijete od ovog što radite? Da li je to život ili životarenje? Pa dobro, danas ne možemo sve gledati ni kroz novac. Znači, ako neko nešto voli, onda to treba i da radi. Da mu nije ni teško. Ni da i onda nađe i tu neku računicu. Normalno, volim to, da. I dovoljno mi je što zaradim i to je u redu. Da, normalno. Tako. Evo, ja znam kada Aleksandri i meni počinje radni dan, a znam i kada završava. Jeste, mi imamo radno vrijeme. Tako. Ali kada vama počinje vaš dan i završava? Pa kad su najveće sezone, znači to je bukvalno 24 sata, vrlo malo odmora, 2-3 sata, znači odmora u noći, u danu. A kad je manje smanjeno, znači... Jel sada ide odmora. Taj period malo manji? Pa za mene još uvijek ne. Da, da. Sad i dječaci idu u školu, dobro. Ustaje se u 5, znači nema tu baš mnogo... Da. Ali eto, noć, stiže se sve. Noć traje kažete, duže. Kažete, Marinela, imate plastenike. Malo ste se i edukovali vezano za plastenik i plasteničku proizvodnju. Da. I sada kada bi vas ja pitala šta je to lakše ili šta je možda isplatljivije, da li uzgoj u plasteniku ili možda na otvorenom, šta biste vi to evo izabrali, šta je to? Godinama radim na otvorenom, znači od prošle godine u plasteniku i potpisujem plastenik. Da je puno lakše. Prinosi veći, vjerovatno? Veći prinosi, lakše održavanjem, šta je, sve ostalo. To je ono što je u redu. Da. A od svih poslova koje obavljate tokom jedne godine, šta biste izdvojili kao najdraži? Da li je to kada sadite povrće ili ovo kada već uberete plodove pa nešto proizvodite od toga? Pa definitivno ovaj deo kad radim tu zimnicu, znači kad su već tu plodovi stigli, kad ja to mogu da preradim sve u... U gotov proizvod. Da, u gotov proizvod. Meni je najdraže kad vidim svoju špajz pun. Da. Da, to je obično. Da, to je onda ono, samo se redaju teglice i tegle i tako. A postoji, evo sad smo rekli šta je najdraže, ima li nešto, da kažemo, najmrže? Aha, nešto što je mrsko. Ali mora da se odradi. Mora. Evo, ja sad gledam taj sir. Pomislih, ne mora značiti da je vama, ali možda, eto. Ne. To je meni usput. To je ono kao, ma ništa, kao, ništa. Ni ne radim ništa. Da, to ništa ne radim, to je usput. Dobro, dobro. Za mene je to usput. Svaka čast. Pa što ja znam, možda sadnja, ona mi je nekako... Da. Tu još nema ništa, ništa tek iščekujemo. Tek počinje, tek su male biljkice. Eto to, tako to. A kako prolazite stanja? Mislim, nije lako kada ovisimo o vremenskim prilikama i neprilikama. Uzgoj na otvorenom naravno nosi to svoje, tu neku strah, da kažem bojazn, kako će to sve da bude. Ima li sunca, ima li kiše, pa gledamo vremensku prognozu, ljudi se često opterete, budu nezadovoljni. Sada ste vjerovatno malo sebi olakšali sa plastenicima, ali... Šta se dešava s ovim? Da li imate na tako, eto, malo prolazite kroz ta neka stanja, da kažem, nervoze? Eto. Pa imam ja i na otvorenom, radim ja uporedno i otvoreno, da, zato i pitan, na otvorenom da. I u zatvorenom prostoru. Pa prolazim, naravno da prolazim, jer ono... Kao i svi. Kao da. I svi kažu, joj, gledam u nebo, šta će se desiti. Iščekujem. Da, uglavnom... Ima bojazni uvijek, ima stresa, ima od vremena do vremena, koje je plamenjača, koje... Da. A radosti kada sve vidite da je onako dobro rodilo? A da kad te... to je onda... Radost. Baš, onda je super sve. Ima li nešto što želite da proizvodite, da pravite, a još niste započeli to da ostvarite, da imate tu svoju ponudi? Pa ima još dosta toga, upravo planiram pekmez od šipka. To još nisam pravila nikako,
A u planu sam da napravim i da počnem da pravim, naravno, ali sve dok ono nikad ne dođe da red prođe mi tako to. Eto, meni se odmah nadovezuje, a zasadi šipka, a šta ćemo s tim ili idemo ono divlji samo ne? Divlji, samo divlji. A, dobro, dobro. Eto, malo, sada već i rekao ste što sam htjela da vas pitam, a to je vezano za vaše planove. Jer vjerovatno bavite se ozbiljno proizvodnjom, dakle, plasirate na tržište, prodajete svoje proizvode, još ih uvijek ne plasirate, ali ih prodajete, eto, putem Facebooka ili, kao što ste rekli, društvene mreže. A koji to plan? Da li možda imate plan da zaista vaš proizvod nađe se negdje na rafama, u trgovinama? U budućnosti, naravno, uskoro ako Bog da, bit će ajvar, bit će analiza. Odlično. Na to ću se bazirati, definitivno ajvar da radim. E sad. Šta bude, bude. Da. Bude, bude. Ima dobra volja, ima ljubav, ima namjera. Da, sve ima, pa eto, vidit ćemo. Malo je to, kako da kažem, financijski poskupo, ali Bože moj, kad se neko bazira na nešto, onda to treba i da radi. Marinela, mnogo vam hvala što ste danas bili kod nas u gostima, što ste počastili naše gledaoce i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama što ste me pozvali da budem s vama u studiju. Bilo mi je prijatno. Drago. Svako dobro. Hvala vam.